Evo ovdje gužve malo na Vračaru, u stvari ovaj Crveni krst. Sad ćemo da vidimo kako izgledaju te beogradske gužve, ali na Crvenom krstu. Izbacio sam neki sam izbacio gužve ovamo onamo, kud sam prolazio. Sad ćemo vidjeti kako izgleda to ovdje na Crvenom krstu. Ima ovih zgrada lepih, novih. Ima ovdje, cveće se prodaju. Cveće se prodaje. Okretnica 83. Ima tu dobrih vozila. To su neki Bentley Jeep parkiran tamo kod mene blizu na Olimpu, jebote, parkiran na nekoj zemlji ilovači, ne mogu da shvatim. Kola od 200.000 eura da parkiraš onako uopšte. To je stvarno bez veze, nekulturno. Saobraćaj, povuci, potegni, nategni. Izgleda ću ja da stignem sve, ali jebi ga, brate, sad sam mlađi pa sam i brzi i sve. Ko sad ima recimo 60-70 godina, da je teo u ovo doba nešto da se iscima, ne bi stigao, brate, nema šanse. Baš Ne preporučujem svima da dolaze ovde, mislim, ne mogu da zabrnem, dođite ljudi, vidite, ali nemojte da se bez veze nemojte bez veze da se ložite da je med i mleko, jer nije med i mleko. Jednostavno, trebali bi drugi gradovi da se razvijaju. Kruševac, Niš, Novi Sad, Subotica, Sombor, Zrenjanin, Kragujevac, Leskovac. Ne moraju svi u Beograd, jednostavno je glupo. Nije nema mesta, ljudi, eto. To sam sad pod tim nekim utiskom. Što se tiče mog snimanja, šta da radim, ovo je sve amaterski, ne živim ja od ovoga. Malo se mrda cima. Tako je kako je. Ništa, ja sam stigao, evo. Pokazat ću gde se nalazi kvantna soba ljudima koji ne znaju. Pa, ko će nek dođe tu da... Evo. Nek dođe da se leči.